U okviru projekta podsticanje preduzetništva i socijalnog preduzetništva među Romima i Romkinjama u Pirotskom okrugu organizovana je obuka koju pohađa 12 polaznika. Mislim da je ovo savršena prilika da se mladi Romi aktiviraju, da se angažuju i da sebi unaprede kvalitet života. Naime, naš posao je da kroz radionice i tribine im omogućimo što bolje radi, što bolju mogućnost izrade biznis plana kojim će kasnije konkurisati kod raznih donatora kako bi pokrenuli neki svoj posao. Vidanović kaže da su polaznici veoma zainteresovani i da već imaju ideje o pokretanju sopstvenog posla. Da imaju interesantne predloge, imaju ideje, što je vrlo bitno, jer kad neko pominje svoj biznis i svoje planove šta bi mogao da radi, oni uglavnom lutaju. Ovo su mladi ljudi koji su došli sa konkretnim, konciznim idejama, tako da će naš rad biti dosta lakši. Obuka je samo deo aktivnosti tokom realizacije projekta. Pre toga održane su tribine o preduzetništvu i socijalnom preduzetništvu u svim opštinama okruga. Polaznici će dobiti sertifikate koji će im pomoći prilikom apliciranja kod donatora i kod Nacionalne službe za zapošljavanje. Sljedeća aktivnost je podrška prilikom apliciranja kod donatora i pomoć da registruju svoja mala preduzeća. Dakle, opšti cilj projekta je povećanje zapošljivosti kod manjinskih grupa, a pre svega među Romima. Projekat koji realizuje Udruženje građana Vizije u partnerstvu sa Udruženjem GEA finansira Kancelarija za ljudske i manjinska prava i traje 4 meseca. Vrednost projekta je oko 195.000 dinara.